Epidemiološka situacija u Pčinjskom okrugu poslednjih nekoliko nedelja je mirna i stabilna. Život se nakon 2 godine polako vraća u normalu. Super je. Da li više izlazite, da li vam je bolje, da li se ne plašite? Ne plašim se, ja nisam ni imala koronu, tako da se i ne plašim i primila sam sve vakcine, tako da nema problema. Sve u redu, mnogo bolje. Pa trenutno je izuzetno dobro i zadovoljni smo što je ovako, samo da nastavi da bude da nema korone. Dobro je. Jel se plašite? Ne plašimo se. Ne nosimo maske, super je. Sad se ponašamo kao sav normalan svet i pre kako smo se ponašali bez korone, tako da možemo da se vratimo na onaj stari život. Ništa nije sigurno danas. Mnogo bolje, naravno. Jeste opušteniji? Opušteniji, koliko je to bezbedno, ne znam, ali opuštenije, naravno. A sad, već da ne pričamo, lakše se i diše i ide i razgovara i krećemo se i družimo se i sve to. Epidemiolog dr. Slađan Stanković naglasio je da se registruju pojedinačni slučajevi, ali da je i dalje važno da se poštuju preporučene mere. U apsolutnim brojima 13 osoba u okrugu je obolelo 233 testiranih, 6 u Vranju, po 3 u Surdulici i Bosilegradu i 1 osoba u Vladičinom Hanu, dakle u ostalim opštinama nema obolelih. Ono što je važno svakako to je da su lakše kliničke slike. U COVID bolnici ima trenutno 10 hospitalizovanih pacijenata, juče je bilo 3 otpusta. Dakle, u ovoj situaciji samo treba da nastavimo sa poštovanjem i onako minimalnih mera koje su trenutno na snazi, a to su te neke preporučene mere koje se odnose pre svega na starije kategorije stanovništva. Stanković je apelovao na starije stanovništvo da se vakcinišu drugom booster dozom, tačnije 4. dozom vakcine, ukoliko je prošlo 5 meseci od prve booster doze.